Dobar dan, ja sam Željko Popović i imam pitanje za vas. Kako izgleda vaš sajt? Pretpostavljam da imate stranicu o vama, vašu misiju i viziju, opise vaših proizvoda i usluga, fotografije vaših kancelarija, vaše brojeve telefona i e-mail adrese. I sve je to ok. Ali šta je sa vašim klijentima? Šta je sa ljudima koji kupuju vaše proizvode i usluge? Zbog čega bi oni posjetili vaš sajt? Mi smo napravili sajt i ja sam pitala Željka kako da najlakše ljudi koji ne znaju za Sincommerce pronađu naš sajt. On se nasmejao i pitao me da li znam šta je to SSD disk, pojam vezan za IT, čime se 2B inače bavi. Rekla sam da ne znam i on je rekao da ukucam to pitanje na Google. Ukucala sam i kao prvi rezultat pojavio se upravo sajt 2B i Željkov blog koji je napisao na tu temu. Tog momenta shvatila sam da je najjednostavniji način da ljudi pronađu sajt Sincommerce upravo taj da na njemu budu odgovori na pitanja koje ih zanimaju. Mi se bavimo uvozom i prodajom rezervnih delova kvaliteta prve ugradnje i na taj način pomažemo i omogućavamo firmama da imaju pouzdan vozni park, a serviserima da svojim klijentima pruže kvalitetnu uslugu. Nakon tog razgovora uvidela sam da izrada sajta samo početak i da nas čeka još puno rada kako bismo ga učinili još korisnijim za sve one kojima su potrebni kvalitetni rezervni delovi. Mi smatramo da sajtovi treba da budu mnogo više posvećeni klijentima i da je to jedini način da vam pomognu u prodaji vaših proizvoda i usluga. Da biste to uradili, neophodan je drugačiji pristup od onog na koji smo svi navikli. Na samom početku mailovi smo slali ručno. Importovali smo adrese iz baze u mail klijent. Vremenom su se javila dva problema. Prvo, broj adresa je brzo rastao, te je slanje mailova ručno postajalo sve teže. Drugo, nismo dobijali nikakve povratne informacije o efikasnosti naše kampanje. U jednom od razgovora, Željko iz 2BI me je savjetovao da počnemo koristiti MailChimp. Informisao sam se malo više o toj aplikaciji, čitajući njegov blog i zaključio da je upravo ta aplikacija nešto što bi moglo riješiti naš problem. Koristimo MailChimp posljednjih godinu dana i to je nešto što nam je značajno podiglo efikasnost email marketinga. Znam da nije lako raditi stvari na koje nismo navikli i koje niko ne radi u našem okruženju. Mi smo razmišljali na sličan način 2010. kada smo pravili naš sajt. Od tada smo mnogo naučili i za vas smo pripremili kurs Pretvorite sajt u prodajnu mašinu, koji će vas naučiti kako da upoznate ljude koji posećuju vaš sajt, steknete njihovo poverenje i počnete da im prodajete vaše proizvode i usluge. Da biste to uradili, neophodno je da realizujete 5 jednostavnih koraka. Arhimed, odnosno naša arhiva medija, je moćan alat za svakoga ko se bavi komunikacijama. Zadnjih 10 godina crnogorske istorije dostupno je na jednoj web adresi. I upravo zato što imamo mnogo da ponudimo, koristimo internet i društvene mreže kako bi povećali našu vidljivost. Korporacijski blog je nešto što smo vidjeli od Željka i on prezentuje dušu naše kompanije. Cilj je bio da sa korporacijskim blogom pokažemo da u Arhimedu rade ljudi, a ne roboti. Ljudi koji svakodnevno obavljaju svoje radne zadatke, specifične, na taj način izašli smo iz upakovanog šablona i približili se našim korisnicima. Prvi korak je da napravite sajt koji je zaista vredan za vaše klijente. Na sajtu treba da se nalaze preporuke, ideje i savjeti koji će omogućiti klijentima da reše situacije sa kojima se sreću svaki dan. I samo će tada oni početi da redovno posećuju vaš sajt. Drugi korak je da upoznate ljude koji posećuju vaš sajt. Ukoliko želite da neko nešto kupi od vas, morate da znate šta mu treba. A da bi znali šta mu treba, morate prvo da ga upoznate. Treći korak je da stalno povećavate broj poseta vašeg sajta. Jednostavno je, što više ljudi poseti vaš sajt, veća je verovatnoća da će neko kupiti nešto od vas. Četvrti korak je da stalno komunicirate sa ljudima koji posećuju vaš sajt. Pošto niste u prilici da direktno razgovarate sa ljudima koji su posetili vaš sajt, realizacija e-mail kampanja je odličan način da sa njima budete u stalnom kontaktu. Peti korak je da napravite dobru prodajnu stranicu. Ljudi kupuju proizvode koji mogu brzo i jednostavno da razumeju. Zbog toga je važno da vaša prodajna stranica bude napisana jednostavnim jezikom, tako da ljudi mogu brzo da shvate o čemu se tu radi. Kako ovih 5 koraka da primenite na vaš biznis, naučit ćemo vas tokom kursa.
A pošto znamo da se najlakše uči tako što se gleda kako je to neko drugi već uradio, pokazat ćemo vam kako smo primenjujući ovih 5 koraka za nešto manje od 3 godine imali skoro 1000 učesnika osnovnog i naprednog kursa Excela. Prijavite se za kurs već danas i vidimo se u hotelu Podgorica 27. septembra.